Čepo, a? Samo kulo, pazi ovako. Spustimo se ovde I lagano gledamo malo. Znaš šta liče, šta ovo on I tako dalje. Ti ćeš da ostaješ na ulaz, ja ću malo da provirim unutra, nije možeš uđe. Ako možeš da uđem, vraćam se nazad, vezujemo negde motalicu I odlazim. Kad se vratim, ako bude sve ok, sve fino, možemo zajedno da pogledamo malo. Ok? E, gledaj da mi ne mutiš sad ovde. Ovde ulazi ili ovde beš? Naći će. Ja mislim da je ovde. Tu drveto, tu dole. Thank you.
Thank you.
Thank you.